Meštani staroplaninskih sela i dobrovoljci, ali i sve nadležne službe koje su minule nedelje učestvovale u gašenju požara na Staroj planini, tek sada mogu da odahnu. U borbi sa vatrenom stihijom samo 1. novembra učestvovalo je po zvaničnim podacima MUP-a 45 vatrogasaca spasilaca, 15 vozila, 4 helikoptera, 4 dromadera JAT poljoprivredne avijacije, 30 pripadnika žandarmerije, 8 radnika šumskog gazdinstva, a u nekoliko navrata dejstvovao je i specijalizovani avion Iljušin. Ne sme se izuzeti i ogromno zalaganje onih koji žive na Staroj planini i onih koji našu planinsku lepoticu posebno vole. Nije jednostavno kad gledate vatru kako se približava vašem selu, vašoj kući, vašoj štali sa govedima, letinom koja je spremljena za zimu, a drugačije je to gledati preko televizije i vidjeti kako vatra gori, vatrogasci to gase. Jednostavno, to su dva različita ugla. Ova iz fotelje i ova uživo, ne možemo to da poredimo. I meštani Gornjeg Visoka bili su budni tokom svih kritičnih dana požara i angažovani na gašenju. Situacija na terenu uopšte, ne znam da li ima reči kojima može to da se opiše i da li ima kamera koja može da zabeleži utiske sa terena i sa televizije što je gledano. Tako da najbliže pojete su od mesta požara bile na 5-6 km. Nema stoke, ali ponovo bi bilo loše da je nešto od tih pojata izgorelo. Od sela je bilo jedno 12-13 km požar. Situacija je bila kao što je rekao Miljan. Gasimo na jednom mestu, u jednom trenutku se okreneš na drugu stranu. Tamo se zapalilo, onda trčiš tamo, pa onda ostanemo po jedan čovjek na požarnoj liniji na svakih 500-600 metara. I Stojanović i Dragić napominju da je u ovako kritičnim trenucima bila neophodna stalna koordinacija onih koji poznaju teren sa operativom angažovanom na gašenju. Pa da nije bilo tu međusobne komunikacije i pomoći, ja mislim da od svega ovoga ne bi bilo ništa. Vatrogasci su ti ljudi koji su profesionalci za gašenje požara. S druge strane, meštani su ti koji su tim istim ljudima obezbeđivali prevoz. Naša dva kamiona koja služe za prevoz drva su dva jedina sredstva koja su mogla da izađu na liniju požara i da voze vatrogasce. Da napomenem da nije toga, do linije požara bi trebalo da se pešači nekad i po 7, 8, 10 km, to vam prođe pola dana sa opremom koju imaju. To je nepristupačan teren. Najveća pomoć meštana Toplog Dola je bila u tome. Priča o ovom požaru se nastavlja jer na nadležnima je sada da utvrde koliko je štetu načinila vatrena stihija.